pokazali smo veliku borbenost u ovoj utakmici, veliko htjenje, želju, jer posle poraza u Čačku, po meni kažem nezasluženo, danas smo odigrali jednu dosta kvalitetnu utakmicu. Protivnik je bio ovako dosta, rekao bih, grub, igrali su izuzetno oštro, mi smo u prvom poluvremenu da dali tri gola, mogli smo više u tom prvom poluvremenu, odigrali smo dosta kvalitetno u poluvremenu. U drugom poluvremenu smo kada pasirali, međutim nismo imali pasirali naš gol, uspali smo da treba gledati naš gol, ako da smo dali još jedan pogled, ali jedan izgledaj su jedan i jedan, jer smo rešio ćemo samo ja sam zadovoljan, kažem, pre svega rezultatom igrom. Momci su tajni da ništa nije to, treba da u nov tim koji se pravi, koji treba da se igrava i nadam se da će u nekom daljem prvenstvu biti još bolje i da će Radnički napraviti dosta dobar i kvalitetan sastav koji može da osvoji to drugo mesto.